Pališka, Roberto Pališka, odnosno, pardon, Borče Sredojević. Borče Sredojević. Kao i stopa 5-5. Dobler, videli ste malo čas Brankovića, trenera Rijeke, koji je stagao glavu, nije smeo ni da gleda ovamo prema golu. 5-5. Lopti sada prilazi. Miloš Bursać, vođa Navale Hajduka, koji je u toku utakmice ispoljio veliku borbenost, upornost. Bursać i Ravnić je odbranio. Ravnić je odbranio i Rijeka je pobednik. Neverovatno, neverovatno, ali vidite, u momentu kada je Cetinov imao sudbinu utakmice u rukama, činilo se da će Hajduk biti pobednik, ali izvođenje 11-0 je takvo. Evo, pogledajte, meni se čini da se tu Ravnić i ranije pokrenuo, međutim... Ipak je to sad samo, i vidite sada, Varvodić i Ravnić se nešto raspravljaju. Evo vidite, Varvodić je gađao loptom Ravnića. Ali ja sam već govorio o Ravnićevom ponašanju. On je stvarno malo preterao s ovim šetanjem po terenu. Sa odugovlačenjem, u prednosti je samo Rijeka, a Ravnić ima sada šansu, kada je već odbranio Bursaći udarac da postigne pogodak i Rijeci donese pobedu. Dakle, Ravnić i Varvodić. I sada je Varvodić odbranio. Sada je Varvodić odbranio. Dakle, Ravnić koji je sa dve odbrane Bursaću i Cetinovu otvorio šansu svoje ekipi, sada je ovim promašajem istu takvu priliku omogućio i Hajduku. Hajduk i Rijeka. Vrlo siguran Deverić. Ponovo prednost na strani Hajduka. 6-5. 6-5. Bio to tačan neodbranjiv udarac. Da vidimo ko će sada šutirati za Rijeku.
desni bek Igor Jelavić. Umalo da Varvodić odbrani. Prva petorica izvođača. Jarni je levak, izgleda vrlo siguran u sebe. Jarni, da. Jarni i 7-6. To će sada...